Roditelji dece sa autizmom su se obratili gradu da im je potreban objekat u koji bi mogli da dovedu svoju decu kada ne idu u dnevni boravak, za vreme vikenda, kada su raspusti. I mi smo našli parcelu, opredelili sredstva i upravo prema onome kako su to oni zamislili, napravili projekat, jer ko bi bolje znao šta treba roditeljima nego što su to oni sami godinama izmučeni i izmoreni boreći se sa decom koji imaju različite vrste poremećaja. Naravno, do izgradnje tog objekta nije došlo i mi sada obećavamo da ćemo nastaviti posao koji smo započeli i da će svi oni koji imaju decu sa autizmom moći da imaju mesto gde će se oni družiti, gde će odraslati, gde će im se pružiti kvalitetna nega ukoliko imaju 30 ili 40 godina i da će zaista na taj način porodica čuvati svoje kapacitete i živeti koliko je to moguće normalan život. A Ljiljo, kaži koliko imam? Vi ćete malo bre da pričam, nešto malo bežite, mislim. Neka oni snimaju što mogu da snime, kakve veze imaju oni. A koliko što je deca, ali imamo podatke koliko deca u Beogradu imamo, pošto je sad to u poslednje vreme, je ta priča o autizmu se puno pojavljuje i tako dalje. Imam osjećaj da se pre toga to malo nije ni toliko pratilo i su roditelji bio nekad sramota, mislim, pričati o tome i tako da. Pa jedine, vremenima živjeli. Da, jedine podatke koje imamo, to su podaci koje nam daju udruženje roditelja, odnosno udruženje osoba sa autizmom. Mi se trudimo zaista da decu koja imaju bilo koju vrstu poremećaja ne izdvajamo, nego da ih uključujemo u sistem škola. Najveći problem je taj raspust i najveći problem su roditelji koji imaju 60-70 godina ili su bolesni i oni osim dnevnog boravka ne mogu nigde da smeste decu. Postoji jedan jedini stacionar u čitavoj Srbiji i njegovi kapaciteti su, znači, oko 40 odraslih osoba sa autizmom, ali mi zaista pratimo najnovija istraživanja iz ove oblasti gde se smatra da takvi objekti ne treba da imaju kapacitet više od 30 takvih osoba i da te osobe mogu i treba da se uključe u društvo. Sam ovaj centar bi bio takav da bi pružao kompletnu podršku i porodici i deci. To ne bi bio centar u kome bismo mi izdvojili tu decu, to bi bio centar gde bi deca tu shodno svojim sposobnostima radili određene aktivnosti i normalno išli i u pozorište i u bioskop, a roditelji, znači, svoje slobodno vreme iskoristili na najbolji mogući način i okrenuli se i svojoj drugoj deci. Znači, roditelji su, kad su došli kod nas, rekli da se jako plaše svoje starosti, jer kada se deca uzmu iz dnevnog boravka posle 6 sati, onih su kod njih. Subotom i nedeljom oni su kod njih. Za vreme godišnjih odmora oni su kod njih. Znači, naravno, još uvek postoje određene predrasude da ta deca ne mogu da se uključuju u normalne životne tokove, neki i ne mogu samo pod određenim nadzorom. Tako da je ovaj projekat koji su oni nama dali projekat kakav njima treba i mi ćemo graditi zaista centar kakav njima treba. Ono što je suština, što ljudi treba da znaju, što ljudi se to puno razume, a i znaju, naravno, roditelji dece koji imaju decu sa autizmom, ostali to toliko ne razmišljaju, ti roditelji su uvek u problemu šta će biti s njima kad dođu u neke godine ostare ili jednog dana umru, ko će se baviti, jer ti ljudi, mislim, mi ih svi zovemo deca, oni su zaista njihova deca, oni žive najnormalnije i dođu u neke godine i obično majke su te koje se najviše njima posvećuju i ceo svoj život posvete tome. Naša ideja je bila da omogućimo njima kvalitetniji život i da ako imaju još dece mogu i njima da se posvete i da ne moraju da brinu. U Šekspirovoj smo napravili jedan objekat upravo tog tipa i u Šekspirovoj se, gde su bila deca sa posebnim potrebama, a ne sa autizmom, znači to je malo bila jedna druga priča, još verovatno i teža od ove, i to je bila jedna onako dosta potresna priča za mene. Ti se sećaš, mi smo tamo došli, sredili smo taj stari objekat u Šekspirovoj i onda su nam objašnjavali kako imaju neviđen problem, jer njihova deca, za razliku deca sa autizmom, mnogo manje se mogu uključiti, naravno, u društvo i mogu i oni, naravno, da budu sastavni deo društva, ali su njihovi
njihove potrebe mnogo veće. I onda su nam oni objašnjavali kako u stvari ima je najveći problem što jednog dana kada oni umru, ko će se baviti tom decom, pošto oni smeštaju neke da li staračke domove, stacionare i tako dalje, drugo izmeste ih iz sredine gde žive i njima je to potpuna katastrofa. I onda su mi rekli, dobro, napravit ćemo mi ovde pored objekat i za to će nam trebati 2 godine. I onda je taj predsjednik udruženja, čije dete je bilo tu na toj proslavi sređivanja tog prostora, meni rekao, e, ja sam hteo da umrem, a sad ću da živim još 2 godine da bi dočekao da moj sin može da bude smešten ovdje. To je zaista napravljeno za 2 godine, istina, mi smo smenjeni pa je otvarano još neko duže vreme, ali mislim da napokon su uspeli to da otvore i da te ljude smeste. Suština je, znači, briga, zaista briga o ljudima, mislim, i briga za ljudi, da vidimo šta možemo da uradimo. Ovaj projekat je bio potpuno doveden do završne faze, znači Ljilja je to vodila, tim ozbiljnih ljudi u gradu, obezbeđena i sredstva i lokacija i projekti, sve, i onda smo od roditelja poslije dobili informaciju da je samo nova gradska vlast rekla da nema sredstava za to. I to je jedna besmislena, potpuno besmislena priča. Znači, nije tačno da nema para, znači grad Beograd, nama su potrebne milijarde i milijarde da bismo zaista napravili grad kakav hoćemo, ali za ovakve stvari sigurno imamo para. Mislim, taj ko kaže da nema para, daj da ga ne kvalifikujem sad, ali to je toliko ružno da je to strašno. U isto vreme, mi pričamo o tome kako nemamo para, napravimo takav objekat za decu sa autizmom, ali ćemo 110.000 evra da potroši gradska vlast da sredi toalete u dvoru tamo gde su Mali i Vesić, ili će da potroši ove godine 170.000 za kancelarijski nameštaj, ili 460.000 evra će ga ne potrošiti za kontrolu kartice ko kad ulazi na koji sprat, a ima jedna stavka od 460.000 evra, to je neki menadžment krajnjih tačaka i neka optimizacija, napređenje svega toga, niko ne zna šta to znači. Evo, samo te pare da prikupimo i možemo da napravimo ovdje. Zamislite vi koja će to biti radost tih roditelja i svih ljudi koji znaju šta je to kad to bude ovdje završeno. To je ono što mi hoćemo da uradimo u Beogradu, pokušajući koliko god je moguće da brinemo za svakog našeg sugrađanja. Nikad to ne može da bude do kraja, ali mi da pokažemo, pa će oni znati da ćemo i do njih nekad doći. Ogroman posao radili su Ljilja i tim ljudi koji se Ljilja tad vodila i to je nešto na što sam ja bio najponosniji u tih 4-5 godina. Ta briga za decu, za roditelje. Znate, mi stalno pričamo, napravili smo 45 obdaništa. Ma nije to 45 obdaništa, 45 objekata, objekti nisu živa stvar. Tamo smo smestili 10.000 dece u te objekte, to znači puta 2 broj roditelja, pa bake, deke, pa svi neki kvalitet života, mislim, mi pričamo o ljudima, o deci, pa smo zaposlili neke vaspitačice, pa su one dobili neku platu za koju smo se izborili, ona i ja, istina, platili smo kaznu na prekršajnom sudu, što nismo hteli da smanjimo platu s 38 na 23.000 dinara, sad je smanjena na 34 ovim zakonom o smanjenju, ali to su neke stvari koje su najlepše u tom periodu.